pitam se, koji je sir najveći na svetu? Ne bih znala reći koji je sir najveći na svetu. Sir koji je najveći na svetu je mi sir. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, kakva je to para što se kašikom jede? Ne bih znala reći kakva je to para što se kašikom jede. Para što se kašikom jede, to je to para. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, šta je rekla kokoš kad je prvo jaje snela i začudila se? Ne bih znala reći šta je rekla kokoš kad je prvo jaje snela i začudila se. Kuku, kuku, kvako. Kuku, kuku, kvako. Pitam se, šta biva sve veće kad se oduzima, a sve manje kad se dodaje? Ne bih znala reći šta biva sve veće kad se oduzima, a sve manje kad se dodaje. Ono što biva sve veće kad se oduzima, a sve manje kad se dodaje, to je jama kad se kopa u zemlji. Ih, pa nemojte kasti. Pitam se, šta izgleda sasvim kao mačka? I grebe kao mačka, i prede kao mačka, i mauče kao mačka, a nije mačka. Ne bih znala reći šta izgleda sasvim kao mačka, i grebe kao mačka, i prede kao mačka, i mauče kao mačka, a nije mačka. Ono što izgleda sasvim kao mačka, i grebe kao mačka, i prede kao mačka, i mauče kao mačka, to je mačak. Ih, pa nemojte kasti! Pitam se, zašto vo ima rogove, a magarac ih nema? Ne bih znala reći zašto vo ima rogove, a magarac ih nema. Vo ima rogove, a magarac ih nema, zato jer mu ne rastu. Ih, da nemojte kasti! Pitam se, koja ptica češlja kosu, nosi suknju, pije mleko i ide u školu? Ne bih znala reći koja ptica češlja kosu, nosi suknju, pije mleko i ide u školu. Ptica koja češlja kosu, nosi suknju, pije mleko i ide u školu je katica. Ih, pa nemojte kasti. Pitam se, koji med nije sladak? Ne bih znala reći koji med nije sladak. Med koji nije sladak je medved. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, koja je to lula koju mrze i najstrasnije duvančije? Ne bih znala reći koja je to lula koju mrze i najstrasnije duvančije. Ona lula koju mrze i najstrasnije duvančije je pilula. Ih, da nemojte kasti! Pitam se, ko može lepo ići i kad ga obese? Ne bih znala reći ko može lepo ići i kada ga obese. Onaj što može lepo ići i kad ga obese je sat. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, koja ženska u šumi raste? Ne bih znala reći koja ženska u šumi raste. Ženska koja u šumi raste je jela. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, što je noću prazno, a danju puno čovečijeg mesa? Ne bih znala reći što je noću prazno, a danju puno čovečijeg mesa. Ono što je noću prazno, a danju puno čovečija mesa je čizma. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, kako se piše mišolovka u 5 slova? Ne bih znala reći kako se piše mišolovka u 5 slova. Mišolovka u 5 slova se piše m, a, č, k, a. Ih, da nemojte k, a, s, t, i. Pitam se, koji led nije smrznut? Ne bih znala reći koji led nije smrznut. Da nemojte kasti. Pitam se, u koju se čašu ne sipa voda? Ne bih znala reći, u koju se čašu ne sipa voda? Čaša u koju se ne sipa voda je puna čaša. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, kad čovjek najslađe jede? Ne bih znala reći kad čovjek najslađe jede. Čovjek najslađe jede kad ogladni i kad mu ne pretekne. Ih, da nemojte kasti.
Na zdravlje. Pitam se, ko je najveća budala? Ne bih znala reći ko je najveća budala. Najveća budala je onaj koji za sebe misli da je najpametniji. Ih, pa nemojte kasti. Pitam se, zašto ptica maše krilima? Ne bih znala reći zašto ptica maše krilima. Ptica maše krilima zato što krila ne mogu da mašu pticom. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, što imaš na desnoj ruci kad ulaziš u kuću? Ne bih znala reći što imam na desnoj ruci kad ulazim u kuću. Kad ulaziš u kuću, na desnoj ruci imaš pet prstiju. Ih, to nemojte kasti. Pitam se, koju to biljku slepac najbolje raspoznaje? Ne bih znala reći koju to biljku slepac najbolje raspoznaje. Biljka koju slepac najbolje raspoznaje je kopriva. Ih, to nemojte kasti. Pitam se, ko najljuče rane ljudima sada, a kapi krvi ne prolije? Ne bih znala reći ko najljuče rane ljudima sada, a kapi krvi ne prolije. Onaj što najljuče rane ljudima sada, a kapi krvi ne prolije, je jezik. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, zašto je Adam zagrizao onu jabuku koju mu je Eva pružila? Ne bih znala reći zašto je Adam zagrizao onu jabuku koju mu je Eva pružila. Adam je zagrizao onu jabuku koju mu je Eva pružila zato što pri sebi nije imao noža. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, šta je to što i bez vatre žeže? Ne bih znala reći šta je to što i bez vatre žeže. Ono što i bez vatre žeže je paprika. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, ko na jedarec 100 litara vina popije i opet pijan nije? Ne bih znala reći ko na jedarec 100 litara vina popije i opet pijan nije. Onaj što na jedarec 100 litara vina popije i opet pijan nije je bure. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, šta nikad nije bilo, a vazda će biti? Ne bih znala reći šta nikad nije bilo, a vazda će biti. Ono što nikad nije bilo, a vazda će biti, je sutra. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, ko bez zuba ujeda? Ne bih znala reći ko bez zuba ujeda. Onaj ko bez zuba ujeda je paprika. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, ko ide kroz sve ulice i na sva vrata lupara i mnoge prozore razbije, a niko ne može da ga uhvati i izbije. Ne bih znala reći ko ide kroz sve ulice i na sva vrata lupara i mnoge prozore razbije, a niko ne može da ga uhvati i izbije. Onaj ko ide kroz sve ulice i na sva vrata lupara i mnoge prozore razbija, a niko ne može da ga uhvati i izbije, je vetar. Ih! Da nemojte kasti!